Evo nas ponovo u studiju, posle ovako inspirativne teme o pivu i rock'n'rollu. Idemo malo da prelistavamo štampu. Evo naslovna strana Kurira, moj kamerman je pobegao pa se ne vidi baš najbolje pretnje predsedniku Adria Media grupe Aleksandru Rodiću. Rodiću, ubiću te u ime Alekse Vučića. Neko nam je poslao juče te pretnje i pretio ne samo gospodinu Rodiću, već i čitavoj redakciji Kurira. Dakle, to je samo jedan od pritisaka kojima smo izloženi proteklih mjesec dana i nešto duže, blokada računa od strane poreske uprave, pretnje, pa onda pretnje distributerima, dakle, koji nas sklanjaju ili sklanjaju sa kioska ili nas pokrivaju drugim novinama, suprotno ugovorima koje imamo sa njima, a moj gost u ovom delu emisije je Aleksandar Bečić, urednik i vlasnik portala Kolumnista, moj dragi kolega. Aleksandre, još malo. Aleksandre, dobro došao. Bolje te našao po drugi put i pozdrav svim gledaocima naše televizije. Ajde, pošto ja da iskoristim evo tvoje prisustvo ovdje da malo govorimo i o ovim problemima u kojima se Kurir nalazi i ovoj hajki kojoj smo izloženi proteklih dana. Pošto ima i drugih tema u Srbiji, pa gledam da ne govorimo samo o našim boljkama je li Adria Media grupe i Kurira, nego da sve to obuhvatim, pa tako kad dođe neko od kolega, ja volim da iskoristim to. Dobro. Šta se to desilo juče, kako ti komentarišeš, odnosno ovaj naslov, Rodiću, ubiću te u ime Alekse Vučića, kaže, evo u stvari poruka je glasila, halo Rodiću, doći ću tamo u redakciju i ubiću te u ime Alekse Vučića, jesi me čuo? A i sve vas u redakciji ću umlatiti čekićem, navodi se u poruci, komentaru koji je poslat na sajt Kurira. Šta se desilo? Pa znaš kako, kad ponavljaš skoro dva meseca, odnosno već 52. dan, kako je neko ustaša, šiptarski plaćenik i tako dalje, onda zapravo ti govoriš govorom mržnje. Na stranu te priče kako je neko lopov, poreski dužnik, reketaš, duguje porez, zato su, kaže, penzionerima manje penzije. Da. Podsjetio bih građanstvo da su penzije manje ukazom njegovog velikog hirotonisanog vođstva Aleksandra Vučića. Ali ono što hoću da kažem jeste, dakle, sve to što smo sad spakovali u jednu malu kutiju, sve te gluposti i izmišljotine, to je laž, kleveta. Ti nju ponavljaš xy puta i... Ono uđe u uvo, kao neka pesma koja ti se ne sviđa, ali ti kreneš da je pevušiš. Tako je, ali ja imam pravni lek koji se zove ja ću te tužim za klevetu, pa jednog dana, kad u ovoj zemlji bude pravne države, ja ću da te dobijem na sudu i to je to. Međutim, kada ti imaš priču kako je neko izdajnik, plaćenik, pa još šiptarski, pa još ustaški, onda naravno probudiš svest kod svest. Nesvest. Nesvest. Probudiš kod raznih sumnjivih likova, malo, mislim, likova sumnjive svesti, i onda oni krenu da prete. E sad, nije problem da prete... Ali, mislim, ono što je meni sad problematično ovde, sad to je jedna anonimna poruka. I mi sad očekujemo nešto, mi ćemo to da prijavimo, očekujemo nešto da će neko da postupi po tome, a recimo pre mjesec ili možda više imali smo ne anonimnu poruku, nego direktnu pretnju izraženu u intervju Joce Amsterdama, čovjeka koji je osuđen za ubistvo, koji je rekao da će Aleksandar Rodić da bude otrovan ili da će da strada... Ne, da će završiti kao Pukanić i da mu spremaju ili saobraćenu nesreću ili trovanje. O tome hoću da govorim. I ništa se nije desilo. Ništa se nije desilo. Dakle, mjesec dana mi ništa ne znamo o tome, a mi sada očekujemo, mi već imamo... I druga stvar, ovo nije jedina pretnja, nego ajde kao sad. Naravno. Druga stvar, kao treba da se reše neke nove pretnje, a ni to što je direktno bilo i onako, kako da kažem, objavljeno na sva zvona, nije rešeno. Pa mene to ni malo ne čudi. Iz prostog razloga što... Aleksandar Vučić je do sada uspeo da zatvori sve i
virimu, da tako kažem, u štampanim medijima još jedino Adria Media Grupa, u kojoj je Kurir, u kojoj je Newsweek, Nacionalna geografija i mnoga druga izdanja, ali to mu je jedino problematično, a pritom to je najveće u odnosu na konkurenciju. A i žilavo. I žilavo je, znaš, onako, mene novinari Kurira ponekad podsjećaju na Stršljinove. Taman misliš, uništio si gnezdo, pa ne može da se uništi tako lako, jer jednostavnu istinu ti ne možeš da ugušiš na jednostavan način. Pretnje, nažalost, na njih niko neće reagovati iz prostog razloga što u ovoj našoj zemlji pravnog sistema nema. Meni je pre dve godine se desila, recimo, sad ću da iskoristim jednu priliku da podsjetim na jedan slučaj sa kolumnistom. Pre dve godine na kolumnisti je, više, dve i po godine, je objavljen jedan tekst u kom se naravno kritikuje vlast. Taj tekst je preneo jedan momak iz Sopota, koji je, nažalost, nakon svih tih maltretmana umro od srčanog udara, preneo je na svom zidu. Na Facebooku. Na Facebooku, tako je. I prenela je jedna devojka iz Mladenovca na svom zidu na Facebooku. Oni su privedeni u policiju u predkrivičnom postupku da daju izjavu u svojstvu građana po prijavi nekog tamo narodnog poslanika, čovjeka koji nema tri razreda osnovne škole i naravno zna se čiji je kadar. Dakle, oni nisu smeli mene da zovnu, jer bih ja oduvao i rekao, izvinjavam se, samo mi pokažite koji član zakona sam prekršio i koji član ustava sam prekršio. Dakle, to je tekst koji je objavljen na portalu kolumnista. Oni su privođeni zato što su linkovali moj tekst. I to ekspresno, dakle, sutra ujutru. A kad nekom pretiš smrću, ali taj neko radi u nepodobnim medijima, to nije bitno. Dakle, kad pretiš da ćeš da ubiješ novinara Kurira, kad pretiš da ćeš da čekićem umlatiš sve u Kuriru, kad pretiš oštre se noževi, video sam tamo nešto, neka nova, oštre se noževi za vas, skičat ćete kao svinje, bla, bla, bla. Da, jedva čekam da vas zakolju, kurvini sinovi, ima da kmečite ko krmad što i jeste, oštre se noževi za vas i djecu vam, majke vam, j3. Pa, super. Mislim, neko sad može da kaže, ok, pa šta, to je samo pretnja neke tamo budale, to je napisano, to nije ništa strašno. Jeste strašno. Od pretnja do realizacije nema. Vrlo je malo. Jer koliko god se nekom činilo da je to banalno, ti od... Neće taj neko ko je pisao da realizuje tu pretnju, nego neko sasvim drugi koji ćuti. Naravno. A ovo što je bitno, ali ajde, završit ćemo samo da čujemo šta kažu gledaoci. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, ja sam se čula, ne znam s kim sam se čula, da vam kažem, ja ne volim ovako i da se oglašavam, međutim, postoji jedan problem u našoj državi za ljude koji su oboljeli od karcinoma. Sad trenutno radi se o mome sinu. On dobija, do kraja života mora da dobija traksiparin od 6 ml injekcije. U domovima zdravlja njih nemaju na pozitivnoj listi, ali oni daju nalog za te injekcije koji dom zdravlja ima te injekcije, ali moraju da se plati. To je na mesečnom nivou 100 eura. E sada mi te pare nemamo, pošto smo siromašna nacija, kako ko, neko tih 100 evra potroši za pola sata u prodavnici ili na bir festu će ih sada potrošiti. Eto, mi, da vam kažem, prvo što bolesnik trpi i pati, drugo, cela porodica i cela familija u problemu kad imamo tako... Možete da ostavite kontakt ili da pozovete redakciju Kurira i tražite urednika rubrike Društvo, oni će verovatno da pokrenu tu temu. Ne verovatno, nego sam siguran da će da pokrenu takvu temu, jer je zanimljiva i tiče se velikog broja naših građana i naših čitalaca. Nažalost, smo unesrećeni zbog bolesti u porodici, još smo unesrećeni, jer ja imam penziju, ja nemam, i moja penzija nije 100 eura. Ja bih vas stvarno zamolio najbolje da pozovete redakciju Kurira i stvarno ja sam siguran da će kolege da se bave tim. Na koji broj?
Ja, evo imate u impresumu, ja pravo da vam kažem. Sada ću, evo. Recimo, okrenete telefon, sledeći. 011-6357-025. Evo, svako lako, 6357... 7-025. 025. Ili ovaj, evo vam ovaj bolje. 011-6357-100. Tražite urednika rubrike Društvo i oni će tu temu da pokrenu. Hvala što nas gledate. Urednik rubrike Društvo je Lav bez grive, Če Lav. Če Lav, Aleksandar Mitrović. Da. Dobro, nego počeli smo ovde ovu stvar. Ono što je zanimljivo bilo, ta pretnja koja je u Ekspresu objavljena. Da. Kaže, opa, sredinom juna JOC Amsterdam je direktno iz zatvora u nedeljniku Ekspres, koji je u vlasništvu Vučićevog kuma Gorana Veselinovića najavio Rodićevo ubistvo precizirajući da će ono biti realizovano u saobraćajnoj nesreći ili trovanjem. Dakle, u novinama čiji je vlasnik Vučićev kum. Koji je inače vlasnik mnogo toga. Koji je vlasnik mnogo toga i koji upravlja nekim stvarima u medijima. Pa, oglasnim prostorom u medijima. Naravno. Goran Veselinović je jedna zanimljiva pojava na srpskom medijskom nebu. I to je osoba koja vedri i oblači i zbog koje ti u medijima možeš ili da živiš pristojno, ili da budeš na ivici egzistencije. Zato što upravlja sa, prema nekim informacijama, sa 7 od 10 najvažnijih marketinških agencija trenutno u Srbiji. 7 od 10? 7 od 10. Govorim ne o PR-u, o komunikacijama, naravno, o onome, nego samo o kupovini oglasnog prostora. Dakle, 7 od 10 najvažnijih agencija je u vlasništvu njega, a da ne govorim samo, mislim, nije tu samo Ekspres. Nek mi neko kaže zašto je i kome je prodat, recimo, dnevni list Alo, koji je donedavno bio u sastavu Ringija, a sada je... A kupilo ga je preduzeće koje se zove Dnevni list Alo d.o.o. čiji su vlasnici dvojica ljudi iz marketinške agencije koja se zove Trilenium grupa. Trilenium? Tako je. A ko su ti ljudi? Pa, prijatelji Gorana Veselinovića. Aha, dobro. Ima toga još, ali da ne pričamo sve unapred. Dobro. Uskoro ću, ja se izvinjam, uskoro ću, baš na portalu Kolumnista, malo sad da se reklamiram, uskoro ću da objavim šemu kako funkcioniše medijsko tržište u Srbiji i ko kosi, ko vodu nosi što se tiče tih... Dobro, kada to možemo da očekujemo? Pa u narednih 3-4 dana. Biće onako jedan veliki dijagram sa svim slikama. Zanimljivo. Dobro, juče je Srbija dobila novog zaštitnika građana. Boško Obradović kaže da će to da bude zaštitnik Srpske napredne stranke. Boško Obradović je moj zemljak, jedan vanredno pametan čovjek s kojim se ja politički ne slažem, odmah se razumemo, jer je on na desnici, ja sam neka levica ili šta ti ja znam. Ali je Boško Obradović neosporno dobro obrazovan, veoma obrazovan, iz vrlo ugledne porodice i čovjek koji nema problem da kaže neke stvari. Boško Obradović je, nažalost, tu potpuno u pravu. Danas će baš biti objavljen tekst na Kolumnisti o ombudsmanu novom. A šta ima? Ponovo radi ombudsman. Da. A ima tu još nekih detalja koji bi bili interesantni? Za njega ima. Ima da mu je Twitter nalog krajnje smešan. Da, ali nije to valjda njegov Twitter nalog. Pa, kažu da jeste lično njegov, međutim ja nešto ne verujem, mislim da se to upravlja time iz centrale. Ima detalja par. Znaš, neprijatno je govoriti kao neko je završio za 13 godina fakultet. Okej, završi ga je. On ga je završio za 13 godina. Imali smo onoga što ga nije završio. Ne, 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 ja više volim da neko studira 13 godina pa da završi taj državni fakultet nakon što, ne znam, radi, ima problema u porodici. Nego da završi diplomu samo. Nego da završi za 2 godine doktorske studije, a ne zna gde mu je fakultet.
E, to je meni ono, s te strane je meni to okej, okay, jel? Ali mi je, malo mi je nejasno kako čovek koji je 13 godina jel, studirao i imao prosek 6,75 na diplomiranju, dobio ulogu zaštitnika građana i odmah me zakon demantuje i kaže se, okej, okay, ali taj čovek je radio 10 godina i više kao predsednik, ne znam, prekršajnog suda, ne znam kog sve ne suda. I kao, dobro, znaš, ti imaš lekare koji su dobri stručnjaci u praksi, ali su na fakultetu polagali sa šesticama i sedmicama. Činjenica. Da. S te strane ja kažem, ok, ajde da ga ostavimo. Ali ne da sumnjam u njegove kvalitete, što imam pravo, nego je moja sumnja, ko Beograd na vodi, velika. Jednostavno mislim da taj čovek će zaista biti zaštitnik članova SNS-a. Njegove prve izjave vrlo su obećavajuće u tom smeru, tako da ovih 700.000 članova može da spava mirno, niko ih neće uznemiravati, pa ni zla opozicija i zli novinari. Dakle, zaštitnik od građana. Bravo, zaštitnik od građana. Od građana. Jeste. Dakle, treba će neko da štiti državu i instituciju od loših građana. Pa kako da ti kažem, video si sad sa ovim štrajkovima, znaš, radnici su loši, radnici su nezahvalni, radnici jao hoće veće da, plate. Da, kao zamisli, a ovi rudari, kaže, oni samo vodu imaju, pa da, se ne žele. Pa se ne žele. Pa kako i da trebalo kažem, bi malo više Srbiju da volite. Da, ali to Kneževićevo pismo kako neko treba da voli više Srbiju, je vrhunac lisemelja. Ali to Knežević ili ovaj ministar rada Đorđević? I Knežević i Đorđević, to je mantra dogovorena kod velikog šefa i to je to. Ali mislim, kažem ti, dakle, pogledaj samo to spinovanje, tipa radnici su krivi ako nam ne dođu investitori. A onda se objavi podatak da smo, zahvaljujući vladi Mirka Cvetkovića, mi doveli u Srbiju Fiat. Super. Ko je bio pregovarač u slučaju Fiat? Dinkić. Odlično. Dakle, on je dogovorio. A ko je glavni savjetnik Dinkića, ovog Vučića za arapske investicije? Valjda Dinkić. Kod god se okreneš, Dinkić. Koliko ima tih Dinkića? Više nego Vulina. Da. Evo vidimo, kaže, savjet za borbu protiv korupcije je osvežen dvojicom penzionera. To je tek skandal. Kaže, to je bukvalno, izvini što te prekidam, to je bukvalno dokaz da građani treba samo da egzistiraju u ovoj zemlji i da ćute i da se ne pitaju ništa. Zašto? Zato što se u Nemanjino 11 i na Andrićevom vencu odlučuje o svemu. Dakle, po zakonu, koji je važeći, tamo se ne odlučuje ko će meni ovde gosti da budu i o čemu ćemo da govorimo. Izvinjavam se, kolega. Ali, dakle, po zakonu se kaže da dva člana Saveta za borbu protiv korupcije moraju da biraju naša strukovna udruženja, odnosno Udruženje novinara Srbije i Nezavisno udruženje novinara Srbije, dakle, UNS i NUNS. I naša udruženja predlože još 2015. predlože članove, između ostalog predlože ovog našeg kolegu sa Kosova koji je osnivač Rakočevića, koji je osnivač. Pa nepodoban. Njegovu karijeru bih voleo da imam. Da, ali politički nepodoban, Aleksandre. I onda se kaže, ne, ne treba nam on, mi ćemo da uzmemo ovu dvojicu. Pa ali kako ćeš da uzmeš ako ti zato što kaže, su energični da, su penzioneri, imaju da, odmorni. I sada su Rakočević ne može da stigne, on čoveče radi, trči po Kosovu celom tamo, učestvuju u radu nekih nevladinih organizacija, ne znam, sve. A njih dvojica imaju vremena. Evo kaže, Brnabićkin kabinet izabrao penzionisanog profesora pravnog fakulteta u Beogradu Vladana Jončića i penzionisanog apelacionog javnog tužioca u Nišu Edvarda Jerina bez konsultacija sa savetom, čime se ruši ugled tog tela. Samo da se razume, ja nemam ništa protiv penzionera. Evo, moja majka je penzioner. Tašta. Evo. Dakle, naravno, niske penzije, mora nešto ljudi da štrbnu, da zarade. Jeste, naravno. Da dodaju u budžet. Naravno, jer i mi ćemo jednom da postanemo penzioneri pa ćemo da tražimo posao.
kaže Brnabićeva ko Tadić. Premijerka prepisuje od bivšeg predsjednika. Znači šta je izjavila? Vlada je prosrpska. Predsjednica vlade, Ana Brnabić, izgleda da je na istim mukama kao što je bio i Boris Tadić. Pošto je posle 7 godina prepisala identičnu izjavu od bivšeg predsjednika Srbije. Pa, to su iste stvari. Nije ona prepisala od njega. Ona je prepisala od Nebojše Krstića. Nebojša Krstić je bio savjetnik za medije i pisac govora Borisu Tadiću. I sad je ona otišla kod Krleta 22, kako ga zovu na virtualnoj mreži. Što Krlet 22? Šta znači unijeva da naopako da gleda? Ne znam ja. Dakle, kod Krleta 22 i rekla Krstiću šta da kažem, kakva je naša vlada, a on rekao prosrpska. I eto, to je u stvari posljedica njene izjave. Da. Evo vidimo ovdje ima jedna priča o Fiatu, jako interesantna. Kaže, Fiat oslobođen poreza. Država dala 394 miliona. Čija je firma taj Fiat? Toliko da je srpska firma, bog te mazda. Što ne dao mi nekoj srpskoj firmi ovoliko para? Upravo to je postavljeno kao pitanje na portalu Kolumnista juče. Dakle, godišnje, na godišnjem nivou, država Srbija daje subvencija 12.500 evra po radniku da bi taj radnik u Fiatu, da bi taj radnik imao neto platu 3.800 evra. Ajde da kažemo da je... Godišnje. Godišnje? Jok, mesečno. 3.800 evra. Dakle, na godišnjem nivou, ajde da kažemo da su porezi isti kao plata, a nisu. Dakle, 100%. Dakle, 3.800 i 3.800, 7.600. A razlika do 12.800, znaš gdje ide? Državljani Srbije plaćaju plate i doprinose menadžmentu Fijata, Italijanima. Mi smo tako bogata zemlja. Pa kad vam neko kaže da u Srbiji nema novca, da Srbija nije razvijena, kako nije bre, plaćamo Italijane? Ko to laže? Naravno. Plaćamo bre belosvetske menadžere. I ove savjetnike. Kao i onda u ovom... Imamo nekoga... Sartitu, odnosno... Da, imamo nekoga na vezi. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Javljam vam se iz Vrnjačke banje. Oho! Kako je u Vrnjačkoj banji ovih dana? Uuu, cvetaju ruže. Ko svuda? Da, milina. Neće vam biti milina ovih dana? Hoteli su prodati za mjesec dana, ne za sekunde. Sve hotel do hotela prodaje. To strani investitori sve, je li tako? Normalno. Pa ne znam, razne verzije. Neko je kupio Slaviju, neko je ovo, neko je ono, to niko ne može. A drugo da vam kažem, tri čoveka u Vrnjačkoj banji vam sude i ono, predsjednik, potpredsjednik, sekretar, tu više ne jedan, tu su sve naprednjaci. Znači, posla nena, ništa, to je beda. A malo mi vređa inteligenciju, kurir, koga ovdje napada? Koga gledam, Pink napada kurir, ona iz Srpskog napada kurir, ona i napada sve. A ne znam, pa malo, mi to nije jasno uopšte. A mi smo, gospođo, jeste gledali onaj film 300, onaj, o bitka na Termopilima? Ja kupujem kurir od 13 godina, kad je izašao prvi broj je bio besplatan. Eto, a mi smo tako, svi udare na nas, ali mi se ne damo, mnogo smo mi žilavi. Volimo da ujedemo i da pokažemo zube kad neko udari na nas. Ali još mi interesantno, kad je još i premijer bio gostovo na HEPI, kaže da on ne zna da u Srbiji ima penzije ispod 20.000, ja imam 38.000. Eto, pa kako ne zna on, gospođo, to? Bivši premijer nam se povremeno ponaša kao nekadašnji premijer i predsjednik. I on je postao i premijer i predsjednik, vidiš ti to. On je počeo da se ponaša kao Vojislav Koštunica nekad. Znate, on je neobavešten. Jednostavno čovjek, eto, on smatra da u Srbiji cveta i da se razumemo za članove. Što bi rekao, Velja Ilić, prekrivi se tamo ko neka, pa ja brinem za narod. Dobro, Velja Ilić, tema za sebe, ali... Ono što je jako interesantno jeste da ništa on ne zna. On je
Pa on je pre neki dan, ne, pre neki mesec je izjavio kako je prosečna plata u Srbiji 400 i nešto evra. No, yes. A evo sad smo dakle zaključili da mi plaćamo i management Fiata. A to isto ulazi u prosek taj. I management Hestila, i management ovoga, i management onoga. I stalno mi plaćamo nekog. I onda kao zašto su vama niske penzije? Ali evo, da ih aboliramo te odluke, da kažemo stvarno, to je dakle odluka iz 2009. Ali, znači, svaku lošu odluku moramo da kritikujem bez obzira ko je doneo. Ali... Kaže, odlukom iz 2009. kompanija, govorimo o Fiatu, oslobođena je poreza i doprinosa za sve zaposlene, poreza na dobit u trajanju od decenije, poreza na nekretnine, dok je država za sve ovo vreme dala najmanje 394 miliona evra iz budžeta. 394 miliona iz budžeta. Ali vidi, a, Ratko, da ti kažem jednu stvar. A prodali za 400 miliona, pa gde ali beći ću kažem, bre ovo ima ali da ti kažem jednu stvar, Ratko. Ok, tačno je i sramno je što je odluka iz 2009. takva. Sramno, apsolutno. Meni zaista ne treba investitor te vrste, ako ja znam da ću preko da nađem... mojih leđa... Ne, ali jednostavno razmisli, zdravorazumski. Dakle, jel imamo doktore nauka, mašince? Imamo. Jel imamo vrhunske dizajnere u Srbiji? U Kragujevcu imaš najmanje pet vrhunskih evropskog kalibra dizajnere. Ali zaista imaš. Igrom slučaja dvojicu lično znam. Imaš mašince, imaš inženjere koji su ceo svoj život proveli u zastavi. I onda se lepo zadužiš kao država i praviš domaći auto koji će, kao što je bio Jugo, ali naravno nadam se kvalitetniji, koji će da bude subvencionisan ovakav onakav. A ne da Fiat 500L, pored toga što im plaćamo sve, bude skuplji u Srbiji nego u Češkoj. A skuplji u Srbiji nego u Češkoj? Skuplji je. Za nekih par stotina evra, ali skuplji je. To je broj 1, a broj 2, uporediti plate prosečne ovamo i onamo, to je, mislim, jel? Imamo samo da ne čeka gospodin iz Skladova. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, dobar dan. Hvala na najavi. Saša je na telefonu. Saša, kažu meni iz režije odmah. Kaže Saša iz Skladova. Veliki pozdrav za vašeg gosta koga lično pratim ovaj, i podržavam. Prate ga mnogi, pogotovo u posljednje vreme. Si primetio to? Posljednje vreme me prati mnogo. Jako interesantno, ali ne pratimo ga na taj način, kao što vi mislite, to radi neke druge službe koje... Ne, svako radi svoj posao. Sve vreme, od kako je sve ovde, samo se okreće, gleda ko ulazi, ko izlazi. Baš tako. Baš tako. Znači, veliki pozdrav za vašeg gosta, izuzetno cenim i poštujem njegov rad. Također sam na stranici Kladova protiv diktature par puta šerovao neke njegove objave i tako dalje i tako dalje. Međutim, ima jedno veoma interesantno zapažanje. Pored vašeg gosta, postoji još puno novinara online, novinara, urednika i tako dalje i tako dalje. I sad ja pitam, na primjer, evo da uzmemo sad u obzir da ste vi ludi, da je vaš gost lud. Šta se onda dešava sa Milutinom Mlađenovićem, sa Svetislavom Basarom, sa Milanom Kamponeskim, sa Teofilom Pančićem, sa Dejanom Andrićem, sa Predragom Popovićem? Pro Dejan Anđus sad je zatvoren i uskoro će na slobodu. Dejan Anđus je trenutno nedostupan. Tako je, tako je. Aleksandar Perkučin, Peđa Đurović, Teša Pešanović, Dragoljub Petrović, Slaviša Lekić. Znači sad su svi ti ljudi ludi. A jedino ova vlast je pametna i tako dalje i tako dalje, mislim. Pa jeste, ovo je tako. Katastrofa. Pa, moram da vam kažem samo još jednu stvar. Ali da se ne naljutite na mene. Neću. Ludi ste i vi. Ludo je i 16.000 ljudi koji redovno prati, dakle 16.000, da uslovno kažem, pretplatnika na Kolumnistu. Svi su oni ludi. Zato što ne vide da je nama nikad bolje. Što ne vidimo da je nama nikad bolje. Izvinjam se. Što ne vidimo. Tako je. Imam još jedno zapažanje isto koje moram također da kažem. Evo da uzmemo sad u obzir da Aleksandar Rodić i Vučić imaju neke lične razmirice i to sve. I sad mene ljudi pitaju, a zašto treba da kupuju kuriju, zašto ja reklamiram kuriju? Ja ga reklamiram. Ja uzmem kuriju i prelistavam u video snimku. To ćete Femiću da pogledate, molim vas, Facebook. Hoću. Kladovo protiv diktature. Dakle, protiv diktature Kladova, pardon. E. Znači, po
Znači, i sad mene pitaju kako možeš da podržiš Kurir? Evo kako mogu. U tom Kuriru dolaze relevantni ljudi. Ako dođe jedan predsjednik Vojnog sindikata Srbije, Novi Santić, molim vas, on je reprezentativan. Znači, šta god da imaju Naravno. Aleksandar Rodić i Aleksandar Vučić, kakve veze ima sa tim Novi Santić? Kada dođe predsjednik Političkog sindikata Srbije, Veljko Mijailović, pa da neku izjavu. Kada dođe par akademika, par stručnjaka, par lekara, par uglednih novinara, par uglednih ekonomista itd. itd. Svi ti ljudi su relevantni. E, zato podržavam rad Kurira, Danasa i svih ostalih koji misle svojom glavom. Hvala, Saša. Molim lepo. A danas se mišljenje svojom glavom, to se danas, Boga mi, kažnjava. Hoćeš da misliš svojom glavom? Boga mi, misli ti, ali ćeš da budeš malo gladan, malo... Malo žedan, malo gladan i tako. Dobro, ja sam, čini mi se, prošli put kad sam gostovao kod tebe, ja sam rekao da su tabloidi nešto što je normalna pojava svuda u svetu. Klasično novinarski gledano, u Srbiji su sve dnevne novine, izuzev Politiku zbog formata i dnevnog lista Danas, takođe zbog formata i pristupa temama, tabloidi. Nema, ako vam neko kaže da Novosti nisu tabloid, laže vas. One su izašle tako kao Bulevarac jedan, pa, jel? Oni su klasičan primer soft tabloida bile u svoje vreme, da bi posle poprimile razmere užasnog. Blic, tabloid. Alo, tabloid. Kurir, tabloid. Srpski telegraf, Informer. To nije ni tabloid, to je smeće. Ono što hoću da kažem jeste da je tabloid svuda u svetu normalna pojava i svuda u svetu je najčitaniji. Sun, Daily Mirror. Pominjemo, dakle, novine iz kolevke demokratije, kolevke parlamentarne demokratije Velike Britanije. Tu su i nastali, raširili se, jeli? Tako je. Kažemo. I uvek se smejem kad mi kolege govore, kako to Pulitzer se prevrće u grobu, a Pulitzer čovjek bio vlasnik tabloida, ali dobro, okej. Okay, Pulitzer se sa Herstom tuko oko onoga stripa Žuti dečak, po čemu je žuta štampa i dobila, jeli, ovaj ime. Ajde čujemo samo koga imamo na vezi. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Pratim vas ne tako redovno, ali često. Pa me interesuje da li se neko javlja koji ne misli tako kao što vi mislite. Da li vas ima i takvih? Ima, gospodine. Evo, baš juče se jedna gospođa javila i pitala koliko plaćamo ove što kritikuju vlast, ovi što se uključuju. A jednostavno ne plaćamo ih. Evo, možete i vi da kažete vaše mišljenje, ja bih voleo da se vi ne slažete sa mnom. Ne, ja se ne slažem totalno sa vama. Odlično. Ali bih hteo, ali vas pratim samo radi toga da čujem neku od vas, ne od gledalaca, od vas neku pohvalu za diktatora Vučića. I diktatori mogu da budu pozitivni. Evo, pa pohvalit ću, recimo... Pohvalit ću ovaj zakon protiv porodičnog nasilja, na primjer. Onda u Beogradu jako mi se sviđa spomenik Borislavu Pekiću, iako je to toliko napadano, jer je Borislav Pekić bio jedan od osnivača Demokratske stranke, ali jedan od najvećih naših pisaca, jednostavno. I verovatno bi bilo još tih nekih pohvala, ali recimo ne mogu da hvalim bacanje para na fontanu, na nekakve besmislene jarbole, ne znam... Ajde, i neke druge stvari. Recite još šta imate. Jeste tu? Otišao. Ili su ga ovi iz režije isključili? Ne, on se iznenadio što si pohvalio. Ne, pa stvarno ima, ali ljudi pričaju... Naravno da ima, ali je... Meni je novinarstvo, pazi, sve ono, mi kad bismo non stop falili, ne bismo bili novinari,
nego bismo bili jednostavno služba za odnose s javnošću. Je li tako? Ne, bili bismo službeni glasnik. George Orwell rekao, novinarstvo je ono što drugi ne žele da bude objavljeno. Tako je. Sve ostalo su odnosi s javnošću. Tako je. Jednostavno, imate dosta propagandnih glasila, koji god drugi kanal da okrenete, čućete te hvalospeve. Ako vam fali hvale na račun ove vlade, ako želite to da čujete, ima, brate mili, svega. Mi ovdje nudimo jedan alternativni pogled, trudimo se eto da... Ti ovdje nudiš rock'n'roll. Ovdje rock'n'roll, da. Jutro smo počeli sa Đorđem Davidom i Beer Festom i nastavljamo. A evo, kritikovali smo i ove, evo, Fiat, katastrofalan ugovor. Pogotovo to što oni dan danas tajna, što oni dan danas ne može da bude predstavljen javnosti, da znamo šta smo mi to... A Fiat je dovela ovdje vlada Mirka Cvetkovića, odnosno Mlađan Dinkić koji je bio pregovarač. To je katastrofalno, a odnosi se na prošlu vladu i to je obaveza ugovorna koju sada i ova vlada mora da sprovodi, je li? Ali, tu smo došli do cake. Ako si ti vlada, ti moraš da nađeš za 5 godina mehanizme da takav ugovor poništiš, promeniš, izmeniš, prilagodiš nama, odnosno tome da odgovara Republici Srbiji. A evo, ovo samo da je. Da li je ovo demokratija? Evo, gospodin. Pogledajte. Kaže, Adria Media Grupa ima potpisan ugovor sa distributerima o tome kako novine treba da budu pozicionirane na svim kioscima u gradu, ali neki od njih ipak ne poštuju ugovornu obavezu, te radnicima naređuju da o poziciji kurira na kioscima ćute, jer će u suprotnom ostati bez posla. I evo, vidite kako je kurir pozicioniran ovdje. Ne vidi se uopšte. Da li je to demokratija i zbog čega? Kada čujete kritičku reč, kritičke tonove, to je takav napad kao da to nije neko drugo mišljenje, kao da nam ne treba, to je demokratija, debata, diskusija, ne. Ovdje se svako suprotno mišljenje isključuje i guši. I to kako? Zloupotrebom institucija, kao što vidimo ovdje, mi danas postavljamo pitanje. To je ono što vas interesuje kada govorimo o kuriru, kaže ste vi dužni taj porez. Mi pitamo i dan danas Draganu Marković, šeficu Poreske uprave, da nam odgovori na koju smo to cifru blokirani, koji je to iznos, koliko smo dužni. Mi te papire nemamo. I dan danas ona ćuti. Meni je fascinantno... Samo da uključimo, izvini, molim te da uključimo gledaoce, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ovdje je jedna gospođa iz Beograda. Izvolite. I mnogo volim da vas slušam. I hvala. Drago mi je da neko svojim mozgom razmišlja. Hvala gospođo, trudimo se. Razmišljala sam svojim mozgom i ostala sam bez posla. Davnih 90-ih godina nisu mogli da mi isperu. Ni dan danas ne mogu da mi isperu. I niko ne može da mi istere. Vi me oduševljavate. Hvala, gospođo, služimo narodu. Jeste, svaka vam čast. Evo, naježila sam se. Hvala. Jel imate možda neko pitanje za kolegu, pošto on uređuje jedan ovako veoma čitan i posjećen sajt kolumnista i tamo, evo, za ovog prošlog čitaoca, tamo možete da nađete mišljenja različitih ljudi. Stvarno, jedna lepeza onako. Ljudi, intelektualaca, da. Da, ne znam što se s ovim narodom dešava. Ja sam recimo 90-ih godina na zaprepašćenje mojih komšija, izašla sam napolje sa mojom decom i demonstrirali smo i lupali smo u tepsije, u poklopce, sve i svašta i danas bi to ponovo uradio. Da. A šta ste rekli, odakle zovete? Iz Beograda. Aha, dobro, hvala vam mnogo. Hvala vam mnogo, gospođo, što nas gledate, što nas redovno pratite. Izvini, prekinuo sam te, nego čisto kažem da čujemo gledaoce, oni su prioritet ovdje da ne čekaju ljudi na uključenje. Kad su mene pitali kao, a to šta ti misliš o tom porezu i što se ne plati, ja kažem, treba da se plati svaki porez, to nema zbora. Ja kažem. Ali, ja kažem, ljudi, postoji jedan običaj poreske uprave koji je jako lep bio,
a to je da svake godine oni objave spisak najvećih dužnika. I sad, najsmešnije mi je da na listi od 385 poreskih dužnika iz prošle godine, među kojima je i Delta, i Borba, i Novosti, i Politika, i ovaj i onaj, nema Kurira, nema Adria Media Grupe, nema ni jedne firme koja se pominje u svim ovim pričama. Ja stvarno ne znam ko sve posluje u okviru Adria Medije, ali znam te glavne, ono, Adria Media Balkan, Adria Media Grupa, magazini, Hrvatska i tako dalje. Ali mi nije jasno kako to za 6 meseci AMG i Kurir nagura tolike dugove. Ama kakvi 6 meseci, imali smo uverenje koje smo uzeli u junu, polovinom juna. A u junu se izda potvrda da vi nemate poreskog duga. I odjednom, bukvalno za 10 dana od tad, milionski dužnik. 300 i nešto, 400 i nešto. Ma ne, to su rekli, to pričaju na ovim televizijama, a to rešenje koje smo dobili, to u stvari nije ni rešenje. Nemamo jednostavno iznos na koji smo blokirani, zašto smo blokirani. A na sajtu Narodne banke piše da smo u blokadi 0 dana. Pa šta je to? To je dobro. Šta je to, čoveče? To je Jorgovankin administrator, ne radi kako treba. Da. A baš nas briga, mi ovako gerilski, čoveče. Kada? Pazi, nama su blokirani računi. Da, blokirani su nam računi, ali nekako, evo, preživljavam. Evo, ja ću danas, ja ću posle emisije da odem da jedem, zamislite. Idem da jedem, a možda krenem da se spremam i za Beer Fest, pa uzmem onu granatu jednu od 2 litra, to najjeftinije. Da vidimo šta još ima. Strašne neke stvari se dešavaju u Beogradu, nego da se mi vratimo na ove društvene teme. Kaže, Srbija je deponija škart robe iz Evropske unije. Da vidimo malo šta ima list danas. Kaže, Dejan Mihajlov je bio u lancu komande, to kad su zapaljene ove ambasade. Ovo mi je zanimljiva tema. MUP i dalje nedostavlja podatke, kaže, a Krik otkriva jedan od nasilnika na onom svečanom, jeli, skupu, kada je predsednik, na hirotonisanju predsednika, kada je predsednik polagao zakletvu. Iz ekipe Saleta Mutavog. Jeste. Jedan od redara, odnosno od obezbeđenja tog skupa, je čovek koji se bavi obezbeđenjem na splavovima. I blizak je ekipi Aleksandra Stankovića, čoveka koji je ubijen pre nekoliko meseci, a čiju grupu dovode u vezu sa trgovinom narkoticima. E sad zamislite vi da takav jedan čovek obezbeđuje svečanost polaganja zakletve predsednika. Pa kakva smo mi to država, čoveče? Prvo da kažem da sklonost ka idolopoklonstvu nije karakteristika samo u Srba, nego da pročitam ovo, kaže, i kod mnogih. Jedan od nasilnika koji su davili i maltretirali građane i novinare tokom polaganja zakletve predsednika Aleksandra Vučića, Borko Aranitović, deo je ekipe ubijenog narkodilera i vođe huligana Aleksandra Stankovića, zvanog Sale Mutavi, otkriva Krik. Kako navodi Krik, njihovi novinari su upoređivanje fotografija sa ceremonije i onim objavljenim na Aranitovićevom Facebook nalogu zaključili da je reč o istoj osobi. Taj portal tvrdi i da detalji sa fotografija koje Aranitović objavljivao na internetu otkrivaju njegove poslove i veze sa ljudima iz sveta kriminala i policije. Ali tužilaštvo o tome nema saznanja, ni Nebojša Stefanović o tome nema saznanja. Kako da imaju saznanja kad je to njihov čovek? Oni su ubeđeni da je to laž, da nije njihov čovek. Vladimir Đukanović Đuka ih je podržavao i tražio da se, lično se založio da se oni nagrade. Jeste, ali ja sam siguran da mogu da operišu i dalje. Ja sam siguran da kolega Đukanović, da je znao za ovu stvar, ne bi podržao to. Čiji kolega? Pa čovek radi emisiju, ima emisiju sličnog formata. Bolje da ćuti. Da vidimo šta kaže Zoran Lutovac na Twitteru, bivši ambasador Srbije u Crnoj Gori. Kaže, od investitora se očekuje da pokažu malo ljubavi prema Srbiji, da nastave da uzimaju subvencije i da isplaćuju plate, naravno, ako mogu.
šta drugo da očekujemo od investitora? A naravno, Bože. Kaže, evo, Balša Božović, iako se još nije glasalo za zaštitnika građana, Đuka već poručuje Pašaliću da raspusti ceo kabinet. Toliko o nezavisnosti. Ma, dobro, ali mislim, bilo je jasno da će ovaj novi zaštitnik građana biti izglasan, jer imaju jednostavno većinu zaštitnik u parlamentu. Zaštitnik od građana. I onda mogu da se zaštite od građana, prema tome, mislim, ne možemo mi biti tako jednostrani. Moramo da kažemo da je 700.000 članova jedna vrlo respektabilna suma, jeli, od 10% stanovništva Srbije, i zamisli svaki deseti građanin da ti bude zadovoljan. Ili da ti veruje slepo. Pa to je super. To je super. Ti još malo pa ko mali Tito. Jeste. Kaže Miroslav Milićević, potpredsednik Saveta za borbu protiv korupcije, to je inače vladino telo. Kaže, za vladu smo strano telo. Pa zato su dobili ova dva penzionera. Dva penzionera da mogu da im pomognu jednostavno. Da ih jednostavno usmere na pravi put. Jel? Naravno. Evo, ja ću da vam pokažem i naslovnu stranu Danasa. Samo nemojte da kažete mojim šefovima. Kurira, ne bi trebalo da reklamiram druge novine, jeli? Ali ovo su jedne pristojne novine. Dnevne novine danas već 20 godina ono vrlo pristojno izveštavaju. Neki put oni zaista... A uvek su na ivici. Ne, ali oni zaista ono neguju kulturu dijaloga. Ja nemam problem. Čak imaju tu stranicu dijalog, dakle imaju nešto kao kolumnista. Pa... Evo da vidimo ovu jednu glosu Basarinu da izvučemo. Kaže... Pre nego što zađem u sitnija crevca, pokušat ću da ukažem zašto je za istoriju i život dobro, iako fakat nije prijatno krivicu za sva zla svaljivati na sebe, kaže Basara. E, vidiš, Basara je pre neki dan opleo po opoziciji. Dobro, i rekao, normalno. Nemojte kukate, nego lepo napravite sebi svoju Srbiju, pa će i vama biti dobro. Svoju Srbiju, baš tako? Da, pa u tom maniru je napisao. Da. Nikoga nije shvatio. Čovjek samo zdravo razumski poziva, aman ljudi, progutajte sujetu, aman ljudi, progutajte razlike. Nađite pet zajedničkih činilaca oko kojih možete da se okupite, pa onda pričajte i nešto. Onda napustite fotelje, dovedite nove ljude i ti novi ljudi koji će biti nekompromitovani, koji neće biti provlačeni kroz ovo ili kroz ono blato, neka se dogovore šta i kako da se radi. I eto ti opozicije u relativno jednoj ili dve kolone, i eto vrlo lakog posla za opozicione lidere. A evo vidimo da je Kurir je o tome pisao da nije bilo sve tako sjajno u Vašingtonu prilikom posete predsjednika Vučića. Bilo je tu nekih pisama dva kongresmena koje su poslali potpredsjedniku Majku Pensu. Evo ako možemo kratko za kraj. Kratko za kraj, Aleksandar Vučić će ostati, bojim se, upamćen po tome što je bio sve u Srbiji osim patrijarha, a predsjednika Amerike nije video. Za razliku od nekih drugih predsjednika, uključujući i Tomislava Nikolića. A to si plagirao sa kolumniste. Pa jesam. To sam video na kolumniste. Jednostavno, takav odnos prema predsjedniku Republike i prema zvaničnicima ove zemlje u stvari pokazuje koliko smo mi važni onome koga je dobra većina u ovoj zemlji nazivala Trumpe Srbine. Eto, mi smo za njih Aleksandre, statistička greška. Hvala na ovom gostovanju i vidim ja da ćemo se mi još družiti. Kad god me zoveš, ja sam tu. Gledajte vesti. Ponedeljak se ponovo vidimo. Nadam se, ako bude uspešan vikend, a vi lepo provedite ove dane slobodne.